To smo rekli zauvek, zar je bila samo slatka laž, zauvek. Čekala, samo tebe čekala, a ti bez reči ostavio sve. A sada ljubav u meni polako vraća se tebi, sada znam. Što je bilo jeste trajalo kratko, ali ljubav i tuga večno boje ovako. Sada znam, znam, to ljubav je naša, samo večnost je čuva. Hajde priđi polako i znaj da tebe volim, Jelena. Prolaze nam godine, ali ja još uvek čekam dan kada ću doći do tebe. Volim te, da li čuješ reći te, vjeruj mi da i ja čekam to, hajde dođi po mene. I sada znam, večno boje ovako. Znam, znam, ljubav je naša, samo večnost je čuva. Hajde priđi polako i znaj da tebe volim, Jelena. Kao da gledam tvoju majku, Jelen. Imaš istu kosu kao on. Njeno ime, molim te da razmisliš još jednom. Izbiće skandal. Tvoj otac će umreti od tuge. Ljudi će o tebi pričati najružnije stvari. Znaš, Miro, da moram to da uradim. To mi je jedina prilika da budem srećna. Ne želim da se za 30 godina gledam u ovom istom ogledalu i da mislim kako nisam imala hrabrosti da odbranim svoju ljubav prema Vuku. Vuk, taj momak, i dalje ne znam zašto si se u njega zagledala. Znam da je dobar, ali on ne pripada tvom svetu, Jelena. Zašto ne pustiš da prođe neko vreme, Jelena? Pusti ga da ide tamo kud ga šalju. Neka studira muziku u inostranstvu, a kad se vrati, onda... Dotle će otac već uspeti da me uda za Žarkovog sina Ratka. Ne pokušavaj da me ubediš, Miro, i sama znaš da je moja sreća u pitanju. Da, znam. I zato je moja dužnost da pokušam da te odgovorim. Može zato što sam i ja jednom to uradila. I mene su učili da se pre svega treba držati pravila. Ali u dubini duše se slažem sa tobom. Samo se bojim da sve ne ispadne naopako. Jelena, jesi li spremna? Da, Sonja, dolazim. Požuri, ljudi pitaju za tebe. Kažem ti da dolazim, Sonja. Nešto se dešava. Dešava se to da nas zadržavaš, devojko.
I ti kaži da Jelena odmah dolazi. Uvijek ste tako ljubazni, Miro. Požuri, Jelena, molim te. Hoću, Sonja. Nikad mi se nije dopadala ova devojka. Stalno se pretvara da ti je drugarica. U stvari ti zavidi, možda nas i prisluškivala. Ma ne, verujem. I ne zavidi mi. Stvar je u tome što se ona mnogo napatila. Sirota, majka ju napustila i ostavila je da se sama brine o mlađoj sestri. Spremna sam. Jelena, nasmeši se. Ne daj da iko vidi da se nešto dešava. Niko ne treba da vidi šta čovjek nosi u sebi. Svetu treba pokazati samo ono najbolje. U zdravlje svoje kćeri Vladimire. Mislim da ti ove godine odlično išlo. Pa? Napredovao si u partiji, našao novu ljubav. A ovo rođendansko slavlje tvoje kćeri došlo ti onako kao šlag na tortu. Da, mislim da imam sve što čovjek možda poželi u životu. Ne zvučiš baš zadovoljno. Nešto te brine. Već neko vreme primećujem da si mi nekako odsutan. Neko te zove na telefon, kaže da je veoma važno. Hvala. Odmah se reći. Samo izvoli. Ima nekih problema, nađe. U vezi sa čim? S ovim pozivom. Da nisu u pitanju loše vesti. Kome je to Vladimir tako hitno potrebno? Nekom iz partije? Ne znam, Žarko. Ja se ne mešam u Vladimirove poslove. Ako te toliko zanima, pitaj njega. Božanstveno, zar ne? Da, veoma je lepo. Ali ako malo bolje pogledaš, pa i nije baš tako veselo. Izgleda zaljubljeno, ali kao i da pati. Bilo bi baš zanimljivo saznati u koga je to Jelena zaljubljena, zar ne? Sonja, zašto se ti lepo ne napiješ? Bilo bi zabavno gledati te kako praviš budalu od sebe, sve bi nas zabavljala, a? Čekaj, molim te. Siguran si u to što mi govoriš? Da. Znam da si istraživao 7 mjeseci, ali ne znam, Acom, možda bojica grešimo. A možda je greška u pitanju, razumeš? Da. Ne, nemoj da ga ti prijaviš, ne, pa ni govora. E, to ću morati ja da uradim, ali prvo hoću da čujem njega. Da mu pružim priliku da se odbrani. Ti ne znaš, ali srce mi se cepa. Razumeš? Da. Razgovarat ćemo kasnije. Da. Čuvaj Sacu i nikom ništa ne govori o vam, molim te. Važi, hvala ti. Čujemo se, ajde. Vladimir, Jelena je sišla u salon. Čekaj, šta se dešava? Ništa. Sve u redu, nešto u vezi posla. Sigurno. Znaš, dešavaju se i stvari koje čovjek ne očekuje. Ima leka za te stvari. Lek? Za sve ima leka, nađe. Samo što je lečenje ponekad bolno. Vladimire, molim te, reci mi šta se dešava, možda ja mogu da pomognem. Molim te. Biće sve u redu. Evo. Idemo kod Jelene. Znaš, Nađa, za veoma kratko vreme uspjela si da pridobiješ njenu ljubav i, ne znam, kad budemo živjeli zajedno, bit ćemo veoma srećna porodica. Evo. Idemo kod
idem. Vuče, što ti radiš ovde? Proslava je počela, zakasnili smo. I zašto nisi obukao odelo? Misliš tako da uđeš? Kad konačno odlaziš na put? A ne zapitkuj toliko, Petre. Došao si kolima. Jesam. Mada jedva sam se za njih izborio. A šta će ti? Vuče, kako se misteri radi? A rekao sam ti da ne zapitkuješ toliko. Nego... Daš mi ključeva od kola? Šta će ti? A treba mi, moram da završim nešto. Šta da završiš? Daš ključeve ili ne daš? Hvala ti. Organizovat ću da što pre dobiješ kola. Kako ćeš organizovati? Nećeš valjda ići nikuda daleko. Za koga je to cveće, Petra, a? Za Jelenu. Rođendan joj, zar ne? Jest, jest. A ti si moj drug. Najbolji. Hvala ti za sve. Ajde, usušit će ti se to cveće. Vidjet ćemo se mi opet jednog dana. Ajde, ajde, ajde. Majka je bila veoma srećna to sada vidi. Znam, tata. Jel ti nedostaje? Ne brini, tata. Ja razumim da si ti započeo nov život sa Nađom. Nađa je divna žena. Jeste. A osim toga, ti si mi uvek govorio da se za sreću treba boriti. Da, Jelena, tako je. Treba da se boriš za ono što voliš, za svoje uverenja, za svoje osjećanje. Iako to ponekad traži žrtva. Jelena, ne mi nikada zaboraviš da sam dao sve od sebe i da ovaj trenutak za mene dragocen. Zaista dragocen. Sam što mi to govoriš, tata? Kad bi mogao da vratim vremenu nazad, ne bi pravio iste greške. Kakve greške, tata? Ne razumijem te. Naša deca su divan par, zar ne? Jesu. Izgleda da će uskoro doći do spajanja dveju porodica. Tvoje i moje. Preko naše dece. Ne znam, Žarko. Nekad sudbina pravi planove koje
Čovjek šta god uradio, ne može da izmeri. Nađa, pa opet si me ostavio. Jelena. Vuče. Mnogo sam se zabrinuo. Šta te toliko dugo zadržalo? Tamo ima jako mnogo ljudi. Jedva sam uspjela da pobegnu. Ali evo me ovdje s tobom. Imam iznenađenje za tebe. Iznenađenje? Da. Misliš da sam zaboravio da ti je danas rođendan, a? Vuče. Vuče. Baš je divan. Vidiš, samo kada smo zajedno, naša srca su jedno. J kao Jelena i V kao Vuk. Nikada ga neću skinuti. Obećavaš? Obećavam. Ovo je druže Vladimir. Kako ste? Dobro. Ne vidim Jelenu. Htio sam ovo da ju predam. Pa da, ja ću je dati. Petre, idemo napred da malo porazgovaramo. Petre, ne znam kako ovo da ti kažem. Ja znam, ti si osjećajan momak, veoma romantičan i ja zaista ne bih želeo da povredim tvoja osjećanja, ali... Odakle da krenem? Vidiš, čovjek nekad u životu ne može da dobije ono što najviše želi. Razumeš? Ja... Znam što osjećaš prema mojoj čerki. Ej, nemoj da stidiš. Povredo je, pa ja sam bio mlad, ali... Ali, vi ste mogli da se oženite Jeleninu mamu. Izvinite, nisam to htio da kažem. Ti i onaj momak Vuk, mnogo ste slični. Zato ste drugovi, jel? Obojica sanjarite. Mislite da je dovoljno pružite ruku i dobijete to što želite, pa nije baš tako. Reći ti nešto, a to ćeš prenati njemu kada budeš video. U životu su neke stvari nemoguće, Petre. Nemoguće. Ženskom srcu ne može se ništa narediti. A moja čerka, ona ne pripada ni jednom, ni drugom. I to ne samo zbog onoga što ona osjeća, već i zbog toga što bi neke stvari jednostavno bile apsurdne. Izvinite što ću vam reći, druže Vladimir, ali... Ja ne mislim da je ljubav apsurd. Ljubav? Ljubav je beskorisna ukoliko nije čvrsto utemeljena u stvarnosti. Reći ću ti šta je na tu temu govorio moj otac. Za dvoje se može reći da su u braku tek kad podele džak soli. Razumiješ? A ti, Vuk, vi ste rođeni za drugi tip devojaka i ja te molim. Tražite ih gdje god znate, a moju čerku ostavite na miru. Ona će se udati za nekog sasvim drugačijeg. Kad kažete drugačijeg, hoćete da kažete važnijeg. Sud drugačiji znači da će to biti neko ko će moje čerki moći u životu da pruži sve najbolje, a ti nisi ta osoba, Petra. Žao mi. Zaista mi je žao i ja na tvojom mjestu ne bih ni bio ovdje. Niti bi se nadao i patio bez razloga. Veruj mi. Moram da se vratim, Vuč. Zašto? Ne vraćaj se, hajdemo odmah, Jelena. Poludeću od brige ako se budeš vratila u kuću. Imam osjećaj da te više nikada neću vidjeti. Molim,
te, Vuče. Molim te, Vuče, moramo još malo da sačekamo. Pa ne mogu da bežim ovako obučena, a i htjela bi da uzme par stvari od kuće. Rizično, Jelena, mogu da te vide. Pa ne brini, Vuče, pa niko ništa neće primetiti i Mira će mi pomoći. Osim toga, žela bih i tati da napišem nekoliko reči. Jelena, meni je žao što moram ovako. Ti znaš da sam ja više puta pokušavao da priđem tvom ocu, da mu objasnim da te zaista volim, ali on nije hteo čak ni da me sasluša. Od kad ga poznajem, obsesija mu je da uđe ono visoko društvo zajedno s onim drugim čovjekom Žarkom. Ti misliš da ja ne znam da su mi oni sredili stipendiju za studije violinu u Moskvi? Neće uspjeti da nas rastave nikada. I mene niko nikad neće uspjeti da odvije od tebe, obećavam ti. Volim te. Samo 10 minuta. Sačekaj samo 10 minuta i opet ću biti sa tobom. Biće to najdužih 10 minuta u mom životu. Mislila sam da se vas dvoje više ne viđate. Uostalom, zar ne bi trebalo da otputuješ u Moskvu za par dana? Sonja, nemoj da kažeš da si nas videla zajedno. Kome? Njenom ocu? Ni njemu, ni bilo kome drugom. Nećeš reći. Vuče, ako odete zajedno, Jelenin ota će strašno patiti. Kao i tvoj stric. Uostalom, da li on zna da to što se žrtvovao, da ti konačno studiraš muziku i da konačno postigneš nešto u životu, više ništa ne znači? Samo zato što si poludeo za jednom devojkom. Razumem da ti se Jelena dopada. Lepa je, slatka. Jedina na svetu. Ima i drugih devojaka koje sanjaju o tebi, Vuče, i sa kojima možda ne bi sve bilo tako komplikovano kao sa njom. Sigurna sam da postoje i druge žene koje te vole. Ja volim samo Jelenu. Moram da idem, Vuče. Želim ti sreću u Moskvi. Aj, Petre, momčino, gdje su ti džozluci? Šta je bilo? Ništa. To tvoje ništa je bilo kao svašta. Da pogađam, a? Problemi, a? Sa ženama. Ne sa ženama. Nego? Sa ženom. Samo jednom. Petre, momčino, pa kad porasteš, tih problema će biti mnogo više. Samo što ćete to tad veseliti, a ne brinuti. Ajde, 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 drži se, momčino. Ajde, malo gucni. Ovo će ti pomoći da zaboraviš bilo koju. Ajde, ajde, cugli. Ajde, polako samo. Ajde. Momče, pa diši malo, pa nije ti ovo cucla. Polako, Petre, polako. Jelena, jel se mi tu igramo žmurke, gdje si bila? Pa, hvala. U tvoje zdravlje. Do dna.
Znaš šta? Žene su večeras dale sve od sebe da izgledaju lepo, ali im nije pošlo za rukom. Zapravo, sve su nikakve, osrednje, ružne. Nije lepo da tako govoriš o ženama. Koga briga za druge žene kad je tu ona prava. Jelena, večeras dok si plesala sa ocem, razmišljao sam o tome koliko smo ja i ti u stvari slični. Verovatno si i ti to primetila. Ne, nikada mi tako nešto nije palo na pamet. Oboje smo još kao deca ostali bez majke. Da, Jelena, od malena živimo sa tim. Od malena znamo šta je samoća. Sjećaš li se kako smo se igrali u parku u starom tunelu? Vikali, osluškivali, ako sjećaš se? A posle kad bi se vratili kući, bez majke koje bi nas dočekale, osjećali smo isto prazninu i samoću. Ratko, čemu sve ovo? Znaš šta želim? Budeš moja verenica. Da ostvarim stari san. Da nikada više ne budem san. Da ne budem tužan. Živim čekajući te. Ne, Ratko, ja sam tebe uvek gledala samo kao prijatelja. Molim te da razmisliš samo nekoliko dana sa prstenom na ruci. Siguran sam da će sljedeći put kad te budem pitao pristati. Od nervoze. Sve sam spremila. Ja sam nervozna, Miro, pusti sa to, nego ajde se preslišamo. Ako te neko bude video, reći ćeš da se haljina uflekala i da je nosiš u sobu da je očistiš. A onda ću ja da izađem da te tražim. Ja ću poneti kofer i ako me neko nešto pita, reći ću da ga nosim dole, u podrum, da ovde smeta. Jelena, ali taj deo ne bi smisleniji. Ko još sprema kuću usred slavlja? Ti spremaš, Miro, zato što si malo na svoju ruku. Samo budi ubedljiva. Polomit ćeš nešto, nismo u svojoj kući. Smiri se, dete Božije, smiri se. Ne mogu stalno da trčim za tobom, stalno da pazim gde si. Pusti me i... Ne možeš da se igraš i ja sam došla na zabavu. Ja hoću da se zabavim, da popričam sa nekim dečkom, da se zabavljam sa nekim dečkom. Sofija! Sofija! Dragi tata, znam da si od mene očekivao nešto drugo. Ti si čovek sa idealima, ali ponekad ne primećuješ da i mi drugi imamo svoje ideale, svoje iluzije, ljubav koju moramo da branimo. Prosti mi, tata. Moja sreća je u pitanju. Thank you.
Jelena! Ko je to? Ko je to? Otvorite mi! Otvorite mi! Ko je to? Otvorite mi! Otvorite mi! Ko je to? Otvorite mi! Otvorite! Otvorite mi! OBN Supernova Multitalent svake nedjelje u 20. Došao sam po Jelenu, čuo sam pucanje. Gde je Jelena? Miro, gde je Jelena? Beži! Ne mogu. Skoji se, beži! Ne mogu bez Jelene, Miro! Recite da ću se vratiti po nju. Gde je Bože? O Bože moj! Jelena. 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 Slušaj, imam za tebe veoma loše vesti. Ali pre nego što ti saopštim, hoću da znaš da ću te ja zauvek čuvati, ali moraš mi pružiti šansu. Ljubavi, slušaj, desilo se nešto strašno. Tvoj otac je noćas ubijen.
Momenat. Jelena, kako si lipa. Kosa ti je ista, nije izgubila sjaj. Uvijek sam voljela da te češljam. Ja, Miro, Miro, već mi postaje smešno to što me stalno neguješ, paziš, maziš, češljaš kao kad sam bila mala. Znaš što sam noću sanjala? Šta? Šta si sanjala? Rode. Rode? Veliko jato roda. Nebo je bilo sivo, znaš, sa velikim olovnim oblacima. Ne znam kako, ali znam da je bilo 33 rode. 33? Baš si brojala? Otkud baš taj broj? Pa, toliko je Isus imao. 33 je poseban broj, znaš. Miro, pa s godinama postaješ sujeverna. Ajde, dobro da vidim. Šta je još bilo u tom tvom snu? Postoji mi zabavno. Gde su letele te tvoje rode? Jesu li raznosile bebe? Dedo moj, pa ne znam. Ne znam gde su letele, ali daće Bog da to kišno nebo ne znači ništa loše. Daj, ne komplikuj, šta ti je? Ma kakvi snovi, kakve gluposti, ja u to ne verujem. Ajde, lepo sedi, da te ja očešljam. Iskini tu kapu. Neću, dušo, da skidam kapu. Zašto da me češljaš? Pa zbog gospodina koga ćeš upoznati. Sanjala sam ga noćas. Da, da. Da mi otac živ, mora da se danas prevrće u grobu dok ja ovo potpisujem. Mire, znaš li ti da je ova imovina više od pola veka u vlasništvu moje porodice? Znaš to? Ne znaš. Dobro, manimo se priče. Odnesi ove papire predstavnici korporacije Stigma. Kaži joj da zahvaljujem na uspešnoj saradnji i da se nadam da će uskoro upoznati vlasnike te famozne firme. Vlasnika, Ratko? Ja mislim da ta firma ima samo jednog vlasnika. Nije ti rekla ime? Ne. Bože, kakva misterija. Danas svi posluju virtualno. Ne možeš da nađeš saradnika. Ako te neko prevari, nemaš koga da tuviš, nemaš koga da bijaš, nemaš ništa. Za to nemoj da brineš, papiri su u najboljem redu. Okej, ček koji smo dobili od strane banke u redu je. Proverio sam, neće biti nikakvog problema oko transfera novca sa računa strane kompanije na naš. Daj, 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 daj. Znaš ti da sam ja dobio duplo veću cenu za ovaj poslovni prostor? Ti mora da nisu pametni. To je... Hoćeš da ga prenam sad kad odem u banku? Ne, ne. Sutra. I onako najveći deo ide onim vampirima od mojih poverilaca. Ovako će izgledati veselije. I bojim se da će uvenuti to veštačko kad tvoj muž počne sa svojim kletvama. Zašto ovaj svečani stolnjak? Zato što je tvoj muž pozvao Sofiju i njenu asistentkinju na ručak. Treba da pričaju o nekom poslu ili tako nešto. O poslu? Mhm. Nisam znala. Znači, danas će biti veoma zabavan ručak. Ja mislim da će biti veoma smešan ručak. To što Sofija... Ona uobražava da je reinkarnacija Grete Garbo. O, Miro. Ja, šta bih ja sve ove godine bez tebe? Pa ti uvijek uspeš da me nasmeješ. Hvala ti. Nastavite, ja idem da vidim da li će Lidija da ruča sa nama. Važi. Znaš kakva je ona? S njom se nikad ne zna. A možete sad i meni, Miro, da pomogu? Šta? Šo? U kuhinji tamo nešto, a? Jao, izgleda da u ovoj kući niko ništa ne ume da uradi bez mene. Mm.
Lidija, gde ćeš s tim koferom? Na put. Nemoj ništa da me pitaš, nemam vremena. Avion za Rim poleće za sat vremena. Nego pomozi mi, molim te. Za Rim? Kakav Rim? Lidija, to nije moguće, imaš ispite. Nisi nam govorila. Nisi pominjala nikakav put. Pa bolje onda odmah da ti kažem. Ja u stvari nisam položila ispite, pa ću morati da obnovim godinu. Ali to tek kad se vratim. Imam lufta i ne nameravam da sedim ovde i da gledam kako mi vreme prolazi. Ne, nećeš otići dok mi ne kažeš šta ćeš da radiš u Rimu. Radit ću, jesi sad zadovoljna? Ne, nisam zadovoljna. Šta ćeš da radiš, za koga? Jo, mama, možemo da dostavimo za neki drugi put? Sa stvarno moram da idem, pa zakasniću na avion. Ajde. Ne, ne možemo da dostavimo za drugi put. Pitala sam za koga? Za Đanija, za njega ću da radim. Za Đanija? Za Đanija. A ko je to? Pa Đorđe Janić, jedan značajan biznismen. Bavi se raznim poslovima, a između ostalog i modom. E, ja ću da mu pomognem u tom delu posla. Reci tati da sam ga pozdravila i ne brinite za mene. Ne, ne, ne. Čekaj, ti ćeš mu reći sama. Nemam vremena, poslaću mu maile. Lidija, molim te. Ne možeš da odeš dok ti otac ne odobri. Jo, mama, pa punoletna sam. Ništa više nije kao u tvoje vreme. Danas deca odlaze bez roditeljskog dopuštenja. Ćao. Lidija, čekaj, sine. Javi mi se čim stigneš, molim te. Bi se postideo kad bi te video. Teta Mira, ulazite malo bučnije, molim vas, ne čita na mračnu utvaru. Podsjetili ste me na onaj film gde glavna glumica ubada glavnog glumca makazama, glavni glumac liči na mene, naravno. Ko to bio? To beše Mel Gibson bio, da, Mel Gibson. Pa boga mi, ako liči na tebe, to je sigurno bio Badža iz Popaja. Ajde, koncentriši se na svoje obaveze. Znaš da te gospodin Ratko zamolio da odeš kolima po Sofiju i njenu asistentkinju. Ja sam potpuno zaboravio na to. Kamiro, hvala vam što ste me podsjetili. Dugujem vam izlazak u bioskop za ovo. Zahvaljujem, ne podnosim akcione filmove. 1000 njih pogine, a preživeli odu na hamburger. Izvolite. Hvala, babane. Razgovarat ćemo kasnije. Sofija, uvek izgledaš fenomenalno. Hvala. Šarmantno. Jelena, draga. Izvolite, izvolite. Sandra, šta ima novo, kako vaš zub? Morali su da ga izvade. Mnogo me je boleo. Hvala što pitate, gospođo. Jelena. Slobodno me zovite Jelena, rekla sam. Hvala. I ti ovo nazivaš opranim kolima, a? Opranim? Pa niko ih nije pravo koliko ja znam. Pa sam ja malo pre rekao da hoću da mi kola budu čista, a ti si klimao glavom kao majmun. Pa ja sam hteo da potvrdim da sam shvatio da hoćete kola da vam budu čista, ali nisam rekao da ću ih ja prati. Uostalom, ja perem samo jedan auto. To je auto moga gazde, gospodina Ratka, koji mi između ostalog i za to plaća. Vodi računa. Nijedan posao nije siguran. Ko zna ko će ti sutra biti šef? I ko zna ko će sutra da te plaća? Hvala, Miran.
prijatno. Onda sam odlučio da zaključim posao. Morali su da prihvate, nisu imali drugog izbora. Ne. Čestitam, Ratko, dakle moći ćeš sada da obrneš kapital, baš kao što si planirao pre pola godine. Dobro, Sofija. Na Preteru nije baš prošlo pola godine kako su ovi poslovi krenuli nizbrdo. Uostalom, živeli. A ko su ljudi firme Stigma? Ozbiljni ljudi koji se bave ozbiljnim poslovima. A kakvom vrstom ozbiljnih poslova? Pa kako tebi da objasnim kad se ti ne razumeš? Mislim, to je suviše komplikovano za tebe. U svakom slučaju, oni dolaze za mjesec dana, otvaraju novu kompaniju u poslovnom prostoru koji sam ja prodao i... pozvani smo na svečani parti. Divno! Sandra, sastanak sa stilistom. Moram da pripremim adekvatnu haljinu. Sandra, ne sad pa bogoručan. Bonton. Svi ćemo da profitiramo. A Sofija, deo novca želim da uložim u tvoju agenciju. Mislim, to su samo neke ideje, znaš. Stvarno? A kakve ideje? Pa čitav plan je tu, u mojoj radnoj sobi. Pokazat ću ti čim završim ručak. U stvari ne. Pauza. Da ti odmah pokažem. Ratko, ručam. Znam, ali proračuni koje sam ja napravio su... Postaćemo milioneri. Ne zamerate, jel? Ne. Samo vi izvolite. Izvoli. Moj muž ima dva lica. Pravi je starac kada osjeti da mu ništa ne ide od ruke. I pravo dete kada ga nešto obraduje. Iskreno, više volim ovo drugo. Voleo bih da vidiš koliko sam dobio za onaj poslovni prostor što sam prodao korporaciji Stigma. A? Da. Planovi sa mojom agencijom bi bili... Prvo, treba očistiti sve što mi je potrebno. Onda, povećati budžet agencije. Pa, preduzeti ekstremne mere. Putovala. Dobro, Tatjana, odlično. Sjajno. Hoćeš pravo u hotel ili ćeš prvo nešto da pojedeš? Pazi, imam tačno sat vremena. Posle moram da završim još neke poslove za tvog tatu. Pa hajde da prvo nešto pojedem, ali negdje gdje imam mnogo ljudi. Hoću sve da upoznam. Hoću da vidim grad u kome je rođen moj otac. Polako, Helen, polako. Sad si tu, sve ćeš stići. Ajde, uzet ćemo taksi. A posle idemo po službena kola i to da ti zabereš po tvom ukusu. Jel okej? Okej. Ajde. Nemoj da brineš. Biće sve u redu, Dragana. Javit ću vam uvodnu reč za reportažu. Pazi, Stigma, moćna firma koja širi poslovanje po celom svetu, otvara vrata beogradskom društvu pompeznim prijemom. Kaže, kako? Tebi ovo zvuči hladno.
Helen, jesi planirala da kupuješ nešto za večerašnji prijem, a? Možemo zajedno u shopping ako hoćeš. Ma nema potrebe, već imam sve što mi je potrebno. Biće to nezaboravna noć, aj. Da. Ovo je sigurno najgori posao koji sam ikad dobio od tebe. Ali čim si ti mene poslala vamo da uradim ovu reportažu, ja sam odmah sve shvatio. I samo da znaš, doći će red i na mene da se sveti. Doviđenja, prijatno. Moment. Jelena, kako si lipa. Kosa ti je ista, nije izgubila sjaj. Uvijek sam voljela da te češljam. Ja, Miro, već mi postaje smešno to što me stalno neguješ, paziš, maziš, češljaš kao kad sam bila mala. Znaš što sam noću sanjala? Šta si sanjala? Rode. Rode? Veliko jato roda. Nebo je bilo sivo, znaš, sa velikim olovnim oblacima. Ne znam kako, ali znam da je bilo 33 rode. 33? Baš si brojala? Otkud baš taj broj? Pa, toliko je Isus imao. 33 je poseban broj, znaš. Miro, pa s godinama postaješ sujeverna. Ajde, dobro da vidim. Šta je još bilo u tom tvom snu? Postoji mi zabavno. Gde su letele te tvoje rode? Jesu li raznosile bebe? Dedo moj, pa ne znam. Ne znam gde su letele, ali da će Bog da to kišno nebo ne znači ništa loše. Da, ne komplikuj, šta ti je? Ma kakvi snovi, kakve gluposti, ja u to ne verujem. Ajde, lepo sedi, da te ja očešljam. Iskini tu kapu. Neću, dušo, da skidam kapu. Zašto da me češljaš? Pa zbog gospodina koga ćeš upoznati. Sanjala sam ga noćas. Da. Otac živ. Mora da se danas prevrće u globu dok ja ovo potpisujem. Mire, znaš li ti da je ova imovina više od pola veka u vlasništvu moje porodice? Znaš to? Ne znaš. Dobro, manimo se priče. Odnesi ove papire predstavnici korporacije Stigma. Kaži joj da zahvaljujem na uspešnoj saradnji i da se nadam da će uskoro upoznati vlasnike te famozne firme. Vlasnika, Ratko? Ja mislim da ta firma ima samo jednog vlasnika. Nije ti rekla ime? Ne. Bože, kako misterije. Danas svi posluju virtuelno. Ne možeš da nađeš saradnika. Ako te neko prevari, nemaš koga da tuješ, nemaš koga da bijaš, nemaš ništa. Za to nemoj da brineš, papiri su u najboljem redu.
Ok, ček koji smo dobili od strane banke u redu je. Proverio sam, neće biti nikakvog problema oko transfera novca sa računa strane kompanije na naš. Daj. Ja, znaš ti da sam ja dobio duplo veću cenu za ovaj poslovni prostor? Ti mora da nisu pametni, to je... Hoćeš da ga prenam sad kad odem u banku? Ne, sutra. I onako najveći deo ide onim vampirima od mojih poverilaca. Ovako će izgledati veselije. I bojim se da će uvenuti to veštačko kad tvoj muž počne sa svojim kletvama. Zašto ovaj svečani stolnjak? Zato što je tvoj muž pozvao Sofiju i njenu asistentkinju na ručak. Treba da pričaju o nekom poslu ili tako nešto. O poslu? Mm-hmm. Nisam znala. Znači, danas će biti veoma zabavan ručak. Ja mislim da će biti veoma smešan ručak. To što Sofija... Ona uobražava da je reinkarnacija Grete Garbo. O, Miro. Još što bih ja sve ove godine bez tebe. Pa ti uvijek uspeš da me nasmeješ. Hvala ti. Nastavite, ja idem da vidim da li će Lidija da ruča sa nama. Važi. Znaš kakva je ona? S njom se nikad ne zna. A možete sad i meni, Miro, da pomogu? Šta? Da? U kuhinji tamo nešto, a? Jao, izgleda da u ovoj kući niko ništa ne ume da uradi bez mene. Lidija, gdje ćeš s tim koferom? Na put. Nemoj ništa da me pitaš, nemam vremena. Avion za Rim poleće za sat vremena. Nego pomozi mi, molim te. Za Rim? Kakav Rim? Lidija, to nije moguće, imaš ispite. Nisi nam govorila? Nisi pominjala nikakav put? Pa bolje onda odmah da ti kažem. Ja u stvari nisam položila ispite, pa ću morati da obnovim godinu, ali to tek kad se vratim. Imam lufta i ne nameravam da sedim ovdje i da gledam kako mi vreme prolazi. Ne, nećeš otići dok mi ne kažeš šta ćeš da radiš u Rimu. Radit ću, jesi sad zadovoljna? Ne, nisam zadovoljna. Šta ćeš da radiš, za koga? Jo, mama, možemo da dostavimo za neki drugi put? Sad stvarno moram da idem, pa zakasniću na avion. Mi ne možemo da ostavimo za drugi put. Pitala sam za koga? Za Đanija, za njega ću da radim. Za Đanija? Za Đanija. A ko je to? Pa Đorđe Janić, jedan značajan biznismen. Bavi se raznim poslovima, a između ostalog i modom. E, ja ću da mu pomognem u tom delu posla. Reci tati da sam ga pozdravila i ne brinite za mene. Ne. Čekaj, ti ćeš mu reći sama. Nemam vremena, poslaću mu maile. Lidija, molim te. Ne možeš da odeš dok ti otac ne odobri. Jo, mama, pa punoletna sam. Ništa više nije kao tvoje vreme. Danas deca odlaze bez roditeljskog dopuštenja. Ćao. Lidija, čekaj, sine. Javi mi se čim stigneš, molim. Bi se postideo kad bi te video. Teta Mira, ulazite malo bučnije, molim vas, ličite na mračnu utvaru. Podsjetili ste me na onaj film gdje glavna glumica ubada glavnog glumca Makazema, a glavni glumac liči na mene, naravno. Ko to bio? To biše Mel Gibson bio, da, Mel Gibson. Pa Boga mi, ako liči na tebe, to je sigurno bio Badža iz Popaja. Ajde, koncentriši se na svoje obaveze. Znaš da te gospodin Ratko zamolio da odeš kolima po Sofiju i njenu asistentkinju. Ja sam potpuno zaboravio na to. Miro, hvala vam što ste me podsjetili. Dugujem vam izlazak u bioskop za ovo. Zahvaljujem, ne podnosim akcione filmove. 1000 njih pogine, a preživeli odu na hamburger. Izvolite. Hvala, Bobane.
Razgovarat ćemo kasnije. Sofija, uvek izgledaš fenomenalno. Hvala. Šarmantno. Jelena, draga. Izvolite, izvolite. Sandra, šta ima novo, kako vaš zub? Morali su da ga izvade. Mnogo me je boleo. Hvala što pitate, gospođo. Jelena, slobodno me zovite Jelena, rekla sam. Hvala. I ti ovo nazivaš opranim kolima, a? Opranim? Pa niko ih nije pravo koliko ja znam. Pa sam ja malo pre rekao da hoću da mi kola budu čista, a ti si klimao glavom kao majmun. Pa ja sam hteo da potvrdim da sam shvatio da hoćete kola da vam budu čista, ali nisam rekao da ću ih ja prati. Uostalom, ja perem samo jedan auto. To je auto moga gazde, gospodina Ratka, koji mi između ostalog i za to plaća. Vodi računa. Nijedan posao nije siguran. Ko zna ko će ti sutra biti šef? I ko zna ko će sutra da te plaća? Hvala, Miro. Prijatno. Onda sam odlučio da zaključim posao. Morali su da prihvate, nisu imali drugog izbora. Ne. Čestitam, Ratko, dakle moći ćeš sada da obrneš kapital, baš kao što si planirao pre pola godine. Dobro, Sofija. Na Preteru nije baš prošlo pola godine kako su ovi poslovi krenuli nizbrdo. Uostalom, živeli. A ko su ljudi firme Stigma? Ozbiljni ljudi koji se bave ozbiljnim poslovima. A kakvom vrstom ozbiljnih poslova? Pa kako tebi da objasnim kad se ti ne razumeš? Mislim, to je suviše komplikovano za tebe. U svakom slučaju, oni dolaze za mjesec dana, otvaraju novu kompaniju u poslovnom prostoru koji sam ja prodao i... pozvani smo na svečani parti. Divno! Sandra, sastanak sa stilistom. Moram da pripremim adekvatnu haljinu. Sandra, ne sad pa Bogu ručemo. Bon ton. Svi ćemo da profitiramo. A Sofija, deo novca želim da uložim u tvoju agenciju. Mislim, to su samo neke ideje, znaš. Stvarno? A kakve ideje? Pa čitav plan je tu, u mojoj radnoj sobi. Pokazat ću ti čim završimo ručak. U stvari, ne. Pauza. Da ti odmah pokažem. Ratko, ručam. Znam, ali proračuni koje sam ja napravio su... postaćemo milioneri. Ne zamerate, jo? Ne. Samo vi izvolite. Izvoli. Moj muž ima dva lica. Pravi je starac kada osjeti da mu ništa ne ide od ruke. I pravo dete kada ga nešto obraduje. Iskreno, više volim ovo drugo. Voleo bih da vidiš koliko sam dobio za onaj poslovni prostor što sam prodao korporaciji Stigma. Da. Planovi sa mojom agencijom bi bili... Prvo, treba očistiti sve što nije potrebno. Onda, povećati budžet agencije. Pa...
preduzeti ekstremne mere. Putovala. Dobro, Tatjana, odlično. Sjajno. Hoćeš pravo u hotel ili ćeš prvo nešto da pojedeš? Pazi, imam tačno sat vremena. Posle moram da završim još neke poslove za tvog tatu. Pa hajde da prvo nešto pojedem, ali negde gde imam mnogo ljudi. Hoću sve da upoznam. Hoću da vidim grad u kome je rođen moj otac. Polako, Helen, polako. Sad si tu, sve ćeš stići. Ajde, uzet ćemo taksi. A posle idemo po službena kola i to da ti izabereš po tvom ukusu. Jel okej? Okej. Ajde. Nemoj da brineš. Biće sve u redu, Dragana. Javić imam uvodnu reč za reportažu. Pazi, Stigma, moćna firma koja širi poslovanje po celom svetu, otvara vrata beogradskom društvu pompeznim prijemom. Kaže, kako? Tebi ovo zvuči hladno. Helen, jesi planirala da kupuješ nešto za večerašnji prijem, a? Možemo zajedno u šoping ako hoćeš. Ma nema potrebe, već imam sve što mi je potrebno. Biće to nezaboravna noć, ajde. Da. Ovo je sigurno najgori posao koji sam ikad dobio od tebe. Ali čim si ti mene poslala vamo da uradim ovu reportažu, ja sam odmah sve shvatio. I samo da znaš, doći će red i na mene da se sveti. Doviđenja, prijatno.